Naša današnja gošća peva, bolje rečeno, neguje duhovnu muziku i to radi od kako se kao devojčica zainteresovala za pevanje. Moglo bi se reći da je sinonim za duhovnu umetnost i pesmu u Srbiji. Ko je Divna Ljubojević? Za ovaj glas kažu da je anđeoski. Divna Ljubojević se 25 godina bavi duhovnom muzikom, peva, diriguje, promoviše muziku pravoslavnog istoka, a uz nju i svoju tradiciju. Jubilej je obeležila prošlogodišnjim koncertom u Sava centru i CD-om antologije najlepše duhovne muzike pravoslavnog istoka u izdanju PGP RTS-a, koji je za tu kuću bio najprodavaniji album prošle godine. Sa vokalnim ansamblom Melodi svake nedelje nastupa u manastiru Vavedenje, koji je, kaže, opredelio njen život. Divna je rođena u Beogradu, gde je završila nižu muzičku školu, a potom Mokranjac. Akademiju je upisala u Novom Sadu. Odrastala je uz električni orgazam, Idole, EKV, ali joj je, kaže, duša bila na koncertima klasične muzike. Kao student dirigovala je prvom Beogradskom pevačkom društvu. Desetak godina nakon završetka studija nastupala je uglavnom u zemlji, dok danas može da se pohvali velikim brojem nastupa širom sveta. Od koga si se ti to sakrila? Prošle godine Divna je snimila svoju verziju Bajaginog hita Od kada tebe volim. Pored svega što je profesionalno uradila, ništa ne ističe posebno. Najznačajnije joj je, kaže, to što je majka. Veruje da su za srećno odrastanje, kakvo je ona imala, važni i topli odnosi sa širom porodicom. Divna Ljubojević, naša gošća, hvala što ste došli u tako stoje stvari. I prvo moram da pitam, prevrnuli ste očima kad ste čuli da izgovaramo ime hora Melodi? Ja bih uvek kad vidim ime Melodi rekao Melodi. Kako se kaže? Nemojte ofirati vašu gošću. Kaže se Melodi. Zašto? Pa zato što je to množina jednine koja glasi Melod. Melod je pojac, pa smo onda mi pojci i Melodi. Vrlo često se i na zapadu ta reč Melodi naglašava tako Melodi, bez obzira na to što nema Y na kraju, nego je baš napisana slovom I. I onda smo shvatili u stvari da smo možda pogrešno i preveli. Mi smo držali taj originalni naslov na srpskom, a pisan latinicom. I onda smo se dogovorili da ćemo staviti Melodists, jer to zapravo i jeste množina od Melodi. Da promenite ime zbog nas koji uvek čitamo to Melodi. Ne zbog vas, nego zbog ljudi u inostranstvu, a vi ćete sada reći svima da se čita Melodi. Ja više nikad neću reći Melodi, reći ću uvek Melodi ili Melodists kad bude. Jer na Melodists ne bi pogrešio, ali kad mi napišete Melodi, uvek čitam Melodi, ne Melodi. Ne, to je prva asocijacija, jer reč koju mi imamo, a koja je Melodi, u stvari je Melodi, vezana za Melodiju, da. Što nije koren mnogo drugačiji. Sve je slatka pesma. I jedno i drugo, da. A zašto ste se vi uopšte tako rano u životu odlučili za duhovnu muziku? Praktično niste bili ni tinejdžerka kad vas je to zainteresovalo. Pa dobro, ono, dete voli ono što mu se sviđa, dete. Dete voli pop muziku, obično, zabavne pesme i to. Ne. Dete voli ono što mu duša traži, pa nađe. Mislim, to su deca. A ja sam igrom slučaja, to što me dotaklo baš zapravo jeste duhovna muzika koju sam čula u manastiru Vavedenje kao mala. Pre toga sam odrasla na zabavnoj muzici. Moji roditelji su vodili računa o tome da nikada u kući ne bude muk i da se čuje muzika. I uvek je tu bila muzika sa radija i sa ploče. To je naravno bila tad zabavna muzika, a nešto sa ploče i od klasične muzike. A onda se na to nadovezala normalno i duhovna muzika, jer smo išli u crkvu kao verujuća porodica. Tako je došlo do susreta mog sa najlepšom, za mene najlepšom muzikom, to je duhovna muzika. A znači, vama ta pop muzika nije bila slatkasta, slatkija od Deca vole slatko, nego duhovna koja... Ona je bila slatka, ali ona je bila samo slatka. Ona nije ispunjavala mene do kraja. Ja to nisam znala tada ni da objasnim, naravno. Sad bih isto natucala kada bih objašnjavala šta se to desilo. Ali duhovna muzika je nešto što apsolutno ispunjava. Apsolutno, od glave do pete. Ne samo taj osjećaj da, aha, to je tako lepo, slatko, nego je to nešto što uspostavlja
ravnotežu u biću i u malom biću. Kažete, niste mogli to da objasnite, ali pretpostavljam da su vas tada vršnjaci pitali, a zašto to, a ne, zašto ne bi s tako dobrim glasom pevala u rock bandu, evo mi pravimo neki i tako. Da počnemo od osnovne škole. Mene, kako da vam kažem, od uvek sam važila za drugačiju. Pa se niko nije ni pitao. Ja sam išla u muzičku školu. Svi su shvatali da je muzika moje opredeljenje, a sad to što idem u crkvu, to je, nije bilo svakako popularno tih godina. Ja sam 70-ih godina išla u osnovnu školu. Tako da se u stvari niko nije ni čudio ni pitao. Svi su znali da ću ja pronaći svoj put u muzici, a to je kasnije došlo, mogu da pričam o srednjoj školi muzičkoj u kojoj sam išla. Pa opet se niko nije čudio. Nekako im je bilo neobično, ali možda su voleli su to što ja radim, voleli su što sam drugačija, nisu pristajali na to. U srednjoj muzičkoj vratu mnogo bolje razumeju svaku vrstu muzike nego pa dobro, u klasičnoj nekoj školi. Pre svega, svi su opredeljeni tu za muziku i sad žanrovski je to mnogo slobodnije, niko baš ne upire prstom ni na koga i zašto bi. Ali pošto je duhovna muzika klasična, da. Nego ona nije, mislim, prosto pronašla, nije dato da zauzme položaj koji joj pripada. Ali ste pritom voljeli i ovu drugu muziku, naravno. Dakle, slušali ste i to. Pa, kako se to miri? Savršena. To uopšte nije u sukobu jedno sa drugim. Slušati, tad je Novi talas bio i tekako aktuelan, a vi, znači, pravite balans. To je stvar slušanja, ovo je stvar života. Rekli ste da je duhovna muzika klasična muzika. Da. Je li to mišljenje opšte ili je to mišljenje ljudi koji se većinom bave duhovnom muzikom? Ili ima duhovna muzika to mesto, recimo, u školama koje bi trebalo da ima? Nema. Duhovna muzika u školama ima mesto nečega što je vezano za tradiciju. Tradiciju, ali i onaj neki uži deo tradicije, pošto uopšte ništa nije postavljeno na svoje mesto. Kod nas je vera nešto što nema veze sa tradicijom, etnos je nešto što je vezano za tradiciju, a bez vere apsolutno ne bi bilo ničega, ni tog etna, ni tradicije. Svetitelji su naša tradicija. To je naš koren, to je naša osnova. Da se vratimo na... Da li ima mesto? Na pitanje da li ona ima mesto. Pa kod nas, nažalost, još uvek nema, ali svi ozbiljni ljudi koji se bave proučavanjem naše stare muzike, što je duhovna muzika pre svega, ima naravno i svetovne, svi oni koji su ozbiljni, naravno, znaju kako mesto pripada duhovnoj muzici. Na zapadu, pri tome, je sva duhovna muzika klasična. Ja uvek volim da navedem najdramatičniji primer. I na istoku, naravno. Pričam sada razliku između nas, kao Srbije, i nekog zapada, pošto zapad se ovde mnogo više gleda kao neki parametar, ne znam čega, kad su oni zapravo porasli na nasleđu Vizantije. Znači, potpuno nešto izvitopereno i pogrešno. Uglavnom, volim da pomenem Mozartov rekvijem kao duhovnu muziku koja je klasik nad klasicima. Evo, samo to da pomenemo i vidjet ćemo odnos zapadne, da kažem, civilizacije, zapadne kulture prema njihovoj duhovnoj muzici. Ali pretpostavljam da se Mozartov rekvijem ne izučava na akademiji na koju ste vi išli kao duhovna muzika, nego kao klasična pominje muzika. Pominje se, naravno, on se pominje u opusu Mozarta kao delo koje je Mozart posvetio duhovnoj muzici. Ali vi na akademiji niste imali posebno učenje duhovne muzike ili jeste? Jesmo u okviru nacionalne istorije i u okviru početaka, pa to je sam paradoks, početak istorije muzike, negde, na primer, nije sam početak primitivna muzika, nego ono kasnije, na primer, Gregorijanski koral je duhovna muzika. I to je duhovna muzika koja je klasična. Danas se ona računa takođe u klasičnu. I mi smo to izučavali tako. Pa onda nešto malo osvrta na Vizantiju i onda uglavnom u nacionalnoj istoriji smo se bavili počecima srpske kompozicije, kompozitorskog rada, srpske muzike. Naravno, pominjući ništa drugo nego duhovnu muziku, jer su tadašnji kompozitori naši školovani na zapadu imali najveću inspiraciju u duhovnoj muzici. A zašto bi bilo važno da se to ozbiljnije izučava, pogotovo na visokim školama? Ne, to je najvažnije ne izučavati, to je najvažnije ponuditi svakodnevno u svakom uzrastu svima. Duhovna muzika mora da ima mesto kao što je ima neka reklama na televiziji danas. Ona mora da prožima sve, zaista. I onda se
onda od malih nogu, od ranog detinjstva, svi rastemo sa nečim što je naš koren, što je naša zapravo duhovna tradicija. To jeste jedina tradicija, duhovna tradicija. Mislio sam više, ali treba da imate neke, ajde da kažem tako, vaspitače, ljude koji će umeti da vam preporuče dobru duhovnu muziku i koji će umeti da vas nauče šta treba da slušati. To je vezano na neke zatvorene sisteme, za škole. Ali škola je zaista izolovan sistem, nažalost. Ono što deca imaju prilike češće da gledaju i na što se ugledaju nego što je škola je televizija. Televizija i ostali mediji. E, to bi trebalo da nekako osvoji ta duhovna muzika. Pomenuli ste više puta odnos duhovne muzike i religije. Da li bi neko ko je dobar pevač, znači ima dobar glas, ima, ajde da kažemo, čak i školovan, mogao bez problema da peva duhovnu muziku? Pa možda bi mogao da peva bez problema Mozartov rekvijem ili neke mise ili tako. To zahteva pre svega školovani glas danas. Mislim da u Mozartovo vreme je bilo više povezano sa tekstom koji je Mozart obrađivao muzički, znači sa psalmima, sa službom. Naša duhovna muzika, vizantijska duhovna muzika, mora da se... Nije uslov biti školovan pevač, da pače. Treba čovjek da ima lep glas i lepu dušu, da poznaje tekst koji prati ta muzika i to je negde prvi neki uslov da bi mogao da interpretira duhovnu muziku našeg vizantijskog kulturnog kruga. Znači da mora da je oseti na neki... Naravno, pa to ne može biti drugačije. To ne postoji recept. Ono što ja mislim da bi možda mogao da bude recept je jako pažljivo čitanje pre obrade melodije, čitanje teksta koji će melodija da podrži. I u toj najlepšoj poeziji koju imamo, to je crkvena, da kažem, poezija, to su psalmi, službe, to je zaista nešto najlepše, nešto večno, to je neka veza, ma ne neka, nego to je veza Boga sa čovekom, a tu ne postoji ništa što je veće i više zaista od toga. Kada čovjek dođe svesno u kontakt sa takvim tekstom i kada ga prouči, ne može da ne ostavi trag na njegovom izvođenju. A može li to da ostaje neko ko kaže ja sam pevač, nisam vernik, ili je neophodno da ima taj element u sebi? Može, ali to ne ide dalje od koncertne dvorane. Ne ide u dušu. Nema nikakvu emisiju. Dobro. Pomenuli ste koncertnu dvoranu. Gde je lepše pevati? Ajde, sad ne samo da kažem gde je lepše slušati. Vama je lepo da pevate, pretpostavljam, i najlepše mi je da pevate u crkvi. A meni kao slušaocu, gde je lepše da čujem duhovnu muziku? U koncertnoj dvorani savršene akustike ili u nekoj crkvi? Ako slušate duhovnu muziku kao izdvojeni deo, onda bi to bilo lepo slušati u nekoj jako akustičnoj dvorani, jer prirodna akustika duhovne muzike u okviru službe je crkva. Ja volim, uopšte ne razmišljam da li volim da pevam liturgiju, naravno volim da pevam, ali isto tako volim akustične prostore, koncertne, u kojima duhovna muzika takođe zavisi, naravno, od izvođača, dobija svoj pun značaj. Pun značaj, bez sasluživanja sa oltarom, ali ona dobija onda još veću težinu, ona uzima na sebe i taj oltarski, da kažem, deo službe. I to se sve dešava u koncertnoj dvorani i često ljudi kada završe sa slušanjem koncerta kažu, jao Bože, kao da smo bili u nekom hramu. Ako pogotovo ako zatvore oči, što pretpostavljam da nije loše na koncertima. Ne znam, neko sluša zatvorenih očiju, neko sluša otvorenih. Danas je to prosto nemoguće slušati zatvorenih očiju jer izlaze na scenu ljudi, obučeni su, postoji nešto. Znači, retko ko... Dešava se, kada imamo koncerte u inostranstvu, na primjer u katoličkim crkvama, one dozvoljavaju održavanje koncerata, e onda se tu ljudi prepusti i vidim da žmure i tako. To je nešto baš eto na mestu gde bi trebalo da se održava. A u koncertnim dvoranama je drugačije. To je neki događaj. A kad pevate u crkvi, jel tražite prostor koji je akustičan i gde ono... Crkve su mahom akustične. Ali da li u okviru prostora same? Pa dobro, postoji cela crkva, zavisno od građe, ali uglavnom je cela crkva uvek akustična. A priroda koncerta traži da mi stojimo ipak negde više prema oltaru, da bi postojao deo gde će se smestiti publika. Tako da ništa, nisu značajne razlike. Govorili ste dosta o tekstu koji je važan da bi ga neko razumeo. Može li bilo koja pesma da se peva
u duhovnom aranžmanu? Pa, znate šta, možda tehnički sve, ali pitanje... Pitanje je kako bi taj Frankenštajn izgledao. Mislim, ja sam imala čak i neke ponude da neke, da kažem, ajde pop pesme obradim stilski onako kako pevam duhovnu muziku, ali to baš i nije dobra ideja meni bila i stojim iza toga. Ali ima pesama koje ste poželjeli da opevate tako, zato što ste pomislili ova pesma ima nešto što me baš onako dire. Zavisi samo... od izvođača i njegovog senzibiliteta, da li će ta pesma koja nije duhovna dobiti neku duhovnu dimenziju. To je zaista tako. Bez aranžmana u stilu duhovne muzike, nego sam glas, izvođenje te pop pesme može da, kako da vam kažem, glasom može da se dobije ili ne. Znači, ako bih ja, kao potpuno neuk i kad bih imao talenta, otpevao neku pesmu u takozvanom duhovnom aranžmanu, vi biste prepoznali da li je to ili nije duhovna muzika? Pa naravno da bih prepoznala, ali... Bez obzira što zvuči, rekao bi čovjek, pa ovo je isto ko i ovo što Divna peva. Isto pevaš, isto tako ko, isto se čuje. Stvar je zaista samo u tome, evo moram da lični primjer da pomenem, da bih svima u stvari i objasnila tačno šta je suština. Ja sam obradila neke dve pesme pop na način pop. Na nekim drugim aranžmanima, ali mislim neka je klasičnija varijanta u pitanju u obradi, ali je to ta muzika. Toliko ljudi je ostavilo komentare da je čulo anđeoski glas u toj pop muzici, da uopšte nemam dilemu da sam u pravu kada kažem da zavisi od onoga ko peva, da li će bilo koja pesma da ostavi utisak. Znači, drugačije ste čitali taj tekst? Ja ne znam, ja sam ga doživljavala pre svega. Obe pesme koje sam obradila su meni bliske pesme u vezi sa kojima ja imam doživljaje i razmišljanja. 25 godina vodite hor duhovne muzike i svake nedelje pevate u crkvi. Pa kada smo tu, da. Koliko je to teško? Pa nije teško. Otkud je teško nešto što se vole? Ali stvarno nije teško. Postoje neke tehničke poteškoće ili, ne znam, ljudi nisu tu uvek. Znači, organizacione prirode teškoće uvek postoje, ali ne. Ili prvih 10 godina teško, posle ništa. Ne, prvih 10 godina je korisno i teško. Mislim, meni nije bilo teško, ali korisno. Shvatila sam jer smo pravili repertoar. A onda smo otvorili zapravo neku karijeru i to samo u zapadnoj Evropi, da kažem, i svetu. U Srbiji je malo toga bilo do prošle godine, ajde, kad je nekako to zaživjelo više, koncerti u Srbiji. Osim što pričate sa članima hora o pevanju, pričate i o religiji? Je li to sastavni deo? Pa naravno, ne priča se posebno, osim ukoliko neko ima neke nedoumice, pitanja, ali... Čak i ljudi koji pevaju u kulturno-umetničkim društvima, pa se na repertoaru nađe neka duhovna pesma sa liturgijskim tekstom, oni su u prilici da im se objasni šta se govori u tom tekstu, da se prevede i tako to. Naravno da se priča, ali to se podrazumeva. Čitajući tekst, razmišljajući o tom tekstu naglas, diskutujući, naravno da smo u tematici. Ste vi nekad imali nedoumice? Vezano za? Za religiju? Ne, nikad. Uvek ste bili u tom? Nikad to nisam zvala religija, ja sam to zvala vera. I to vam je bilo, znači, od kako ste kao devojčica ušli u crkvu, to vam je uvek bilo... Pa jest. Ja imam možda sreće, eto. Imate sreće svakako, ali imate sreće zbog glasa koji imate i talenta. Ali me zanima sad vaši koncerti u Sava centru, znači u Beogradu. Kako će koncert, i posle imate koncert i u Novom Sadu. Ajmo prvo kako će izgledati ovaj beogradski. Kako će izgledati? Pa izgledat će, ne znam. Nećemo ove godine imati gostiju, to je vaskršnji koncert, treći po redu, da kažem, posvećen Vaskrsu poslednjih godina. Radujem se jako tome. Ovo je sad baš u vaskršnjoj nedelji i drugačiji je repertoar, drugačije je raspoloženje, se prati pesmom koju ćemo izvoditi. Nećemo imati goste. Ovih godina prethodnih smo imali goste koncerta, a sad ćemo biti mi i publika. Pa biće lepo. To ne sumnjam, mislio sam više ovako. Znači, biće u drugačijem, biće uglavnom posvećen Vaskrsu, ili tako? Sav će biti posvećen Vaskrsu i svemu što se odigralo neposredno pre Vaskrsa i posle Vaskrsa. A koncert u Novom Sadu?
Koncert u Novom Sadu još nije datumski precizno određen, on će se desiti u maju, ali posle koncerta... Će se razlikovati od koncerta u Sava centru, budući da je ovaj vaskršnji? Sigurno će se malo razlikovati, ne u radosti svakako, ali malo repertoarski, da. Posle ovog koncerta u Sava centru nas čeka koncert u Moskvi. To će biti još jedan vaskršnji koncert, isto je u Svetloj sedmici. Sad mi recite još, ili imate još neki, da ne kažem ambiciju, ali nedosanjeni san? Ja volim da želim, ne volim nekako da sanjam. Postoji kod mene razlika. Pa imam, ali to su moje želje. Misliš da sam vezano za ovo što radite, za duhovnu muziku? Pa želim... Želim da joj se nađe mesto. To mi je ono što je... Čemu težim, zbog čega se trudim. Zato ja se pojavljujem ovako u medijima upravo zbog toga, na primjer. Ne zbog toga da bih najavila koncert, nego da bih promovisala duhovnu muziku. Da bi ljudi razumeli. Meni je teško. Ali ste za to da je bude više u medijima? Pa ona je nužni čistač. Ona je nužni čistač društva. Samo mi za kraj recite kada je koncert. Koncert je 20. aprila u Sava centru sa početkom u 20 časova. Izvolite. Divna, hvala vam što ste bili u gostu emisije Tako stoje stvari.